uči sa Sandrom. Zdravo, ja sam Sandra. Hajde da učimo zajedno. Danas učimo o slovu U. Ovo je slovo U. U je prvo slovo u reči udžbenik. Udžbenik. Ukulele. Uvo. Ovo je ovo je slovo ovo je ovo je slovo U je 24. slovo azbuke. Kada izgovaramo glas U, skupimo usta, isturimo usne i kažemo U. Ovo je ovo je slovo ovo je ovo je slovo Ovo je štampano veliko slovo U. Ovako izgleda štampano malo slovo U. Ovo je pisano veliko slovo U. A ovako izgleda pisano malo slovo U. Ovo je ovo je slovo U. Ovo je ovo je slovo U. Možeš li da prepoznaš slovo U u ovim rečima? Ruka. Darbuka. Munja. Kuca. Hajde da se igramo zanimljive geografije. Evo ja ću da kažem državu, reku i biljku na slovo U, a ti kaži sve ostalo. Država neka bude Uganda u Africi. Reka Ural koja čini prirodnu granicu između Evrope i Azije. I biljka, bit će to uva od koje se pravi lekoviti čaj. A sada je na tebe red. Kaži grad, planinu i životinju na slovo U. Čekam tvoje zanimljive odgovore dole u komentarima. Ako vam se dopada ovaj video, klik na palac. Zapratite moj kanal klikom na dugme prati ili subscribe. A do tada, vidimo se sljedeće nedelje. Ćao bubice. Ćao.